sada ovde u studiju koji će predstaviti to izdanje, reći o Miloradu Demiću Demi, poznatim kao Dema Rocker. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala vam što ste me primili i puno se zahvaljujem za prijatan doček. Ja sam Milorad Demić, nikome ne zna tako, a svi me znaju Dema Hendrix i Dema Rocker. Inače, otišao sam za Norvešku 1974. Tamo sam svirao sa poznatim grupama i sad kad sam se vratio, dobio sam od svih savet da napravim, da probam da vratim ovaj stari rok i 70-ih godina. Mislim da je to potrebno? Pa, koliko sam čuo, jeste. Jer moji prijatelji, na primer, od Dragija Jelića, Točka, Džinđera, oni su jedini koji drže taj rok. A počeli su da se nekako prazne sa idejama. A ja pokušavam, ja im skidam kapu svima, to su sve perfektni i ljudi i muzičari, ali ova nova generacija, to je generacija koja po mome nema ideja. I ja sam se eto potrudio da napravim pesmu koja uđe direktno u uši. No, ipak se ta pesma zasniva na to, dakle, na tom starom gitarskom zvuku, pre svega. Na kraju krajeva, ove koje si pomenuo, to su sve naši gitarski heroji iz onog vremena. Pomenut je malo pre Hendrix, međutim, za tvoje ime nekako se dosta veže ime Joe Satriani, tako? Da. Jer bio sam kod njega na kurs, baš zbog tog njegovog tremela i naučio sam, mislim, nisam ja Joe Satriani, ja sam Dema Rocker, ali eto to, on mi je pomogao da uđem i eto, sad sam se penzionisao, ali gitara mi je ljubav koja me spasila od malena, bi mogao da kažem, kao svi moji vršnjaci. Ima loše društvo, ima dobro društvo. Ja sam bio malo na lošoj strani i kad sam dobio gitaru, ta prva gitara moja bila sa dve žice. I to imala A i E, one debele žice. I tako sam, kako bi se izrazio, teško mi je neki put da sastavim rečenicu. Norveška uzima danak. da. I drndo sam na njoj. I onda me ta gitara odvela u beli svet. Čak imam i pesme koje će da dođu kasnije. Ona me spasla, napravila me čoveka da budem čovek. Imam familiju, to moram samo da vas zamolim, da pozdravim svu moju familiju iz Norveške. Imam petoro dece, devet unučadi. Po imenima redosled je Tereza, to su mi deca, Tereza, Sanda, Simon, Rajmon, Jan Patrik. A od unučadi moram da idem naopako, najmlađi, to je Williams, Leon, Emil, moj najbolji ortak, Kerem, Rebeka, Aleksandar, Aleksandra i Benjamin. No, svi će oni biti, pretpostavljam, obradovani sada sa jednim kompakt diskom. Šta je to što ćemo uskoro moći da čujemo? Da li je to EP ili je reč o albumu koji će se pojaviti? Album će da se pojavi, Bože zdravlja, kao što mi je pesma Boga mi ti kažem, neću da te lažem. Nadam se, Bože zdravlja, za do jeseni izaći će i tu ima puno materijala. Sve su autorske kompozicije? Da, sve su moje, ja sviram od bubnjeva,
bas gitare, ritam gitare, druge gitare, solo gitare. Dakle, sve instrumente koje se mogu čuti na albumu. Da, da. Međutim, koliko znam, imate sada tu i jedan band, jedan trio u pitanju. Pa, jedan trio, ali mislim, ne volim ja to tako da pričam, jer kad me pita čovjek, moram da kažem da je mnogo teško napraviti i sastaviti grupu. Najbolji primjer je U grupa, ali to su Žika i Drage, koji su braća. Od ovih starih grupa svako svira malo tamo, malo ovamo, malo u jednom bendu, malo u drugom. A današnja generacija, oni sviraju u 16 grupa i ne može da se sastave, jer to je mnogo teško u odnosu na zapad. Nažalost, kod nas je to tako, nema toliko koncerata, pa ljudi koji žele da žive od muzike moraju prosto da se razbacaju na razne strane. A kako u Norveškoj, svirali se tamo? Pa u Norveškoj je, kad se napravi bend, na primjer, ja sam napravio prvi bend koji sam napravio, to je grupa Bumerang. Mi smo svirali skoro 5 godina i snimali i nismo mogli, što se kaže rokerski, da ubodemo hit. I onda je otišao jedan na jednu stranu, drugi na drugu i tako smo se razišli, ali mi smo prijatelji dan danas. I sad je bubnjar iz te grupe, Rudi, njega moram i da pozdravim, on je poznat u Americi, u celom svetu, jer njegov deda je Willie Nelson, a otac mu je nažalost umro odjednom. On je bio pevač, on je Teddy Nelson, i Rudy Nelson, to je sin njegov, taj bubnjar što je svirao sa mnom, i on me zamolio, ja radim sa njima, sa country, oni sviraju country muziku, i ja radim sa njima kad imaju velike koncerte, a imaju često, i nadam se da sljedeće godine će da dođu, jer pričao sam sa Sokojom, sa mojim prijateljem Fićom. Pričao sam sa njim da vidimo, da sredimo, da on dođe sa bendom i normalno ja ću tu da sviram sa njima, da bude pravi country. Dobro, ali to nema veze sa ovim albumom, ovdje nema ni malo country, ovo pre svega je jedan rock and roll baziran na gitarskom zvuku. Ljudi koji te znaju ovdje prije svega znaju kao gitaristu. Da. Gitara dominira, ali čini mi se da se ovdje prvi put okušao i kao pevač, ali to je istina. Da, jeste. Mislim, kao u snimanju pevač, inače ja sam u grupama pevušio, nisam ja pevač, ali trudim se da pevam. I sad, neko kaže da imam specifičan glas, možda imam, ne znam, to će ljudi da odluče, jer nadam se da sam bar nekom, ili ću nekom da ispunim hop, kako se kaže na našem hop. Pa nada. Nadu, da. Nadu ću nekom da ispunim, jer imali smo, bio je jedan festival u Domu omladine sa grupom Zemlja gruva i skupili su se puno grupa. I meni je bilo čast i ponos posle koncerta da je došao jedan bračni par, čestito mi i rekao mi je, kaže, hvala gospodine, nisam ja gospodin, ja sam roker, kaže, to gitara vaša peva. E sad, vi ćete da čujete. Sad ćemo mi to da čujemo, da, ovog puta ćemo, smo odabrali pesmu koja se zove Boga mi da ti kažem, neću da te lažem. Boga mi ti kažem, da, neću da te lažem. Tu smo pesmu sada odabrali za ovaj put, znači, negdje na jesen možemo očekivati i kompletan album. Da li će ova pesma biti odabrana i za video spot ili ne? E, to se nadam. I to najdraže bi mi bilo da u vašem studiju Radio Televizija Vojvodina, da tu sarađujem, jer opet moram da pohvalim da ste stvarno ekipa koja drži dogovor, a mene vas pitao taj zapad iz Skandinavija da
dogovor je dogovor. No. Da. Svakako, eto, možda i lepa saradnja na pomolu. Mi ćemo sada čuti pesmu koju smo pomenuli. Eto, naš gost je bio Milorad Demić, odnosno čovjek koga znaju pre svega kao Dema Rocker. Čućemo sada njegovu pesmu, s njom ćemo i završiti današnji Pop Express. Moje ime je Srđan Nikolić. Hvala na pažnji, prijatno. Prijatno, hvala svima. Sam da si ti ne riba baš za mene. Vidjela sam jednu stvarku, malo cunu i tve. Svoj se si se i okrećem u te. Mala moja boga, to ti kažem. Jesam malo lika, nemam šta da lažem. Ej, mala moja boga, to ti kažem. Jesam malo lika, nemam šta da lažem. Kako idu dani, tako idu noći. Ono se rekla krepi, kako ću doći. Ja je kažem mala, ti si malo luda. Ono kaže mene, ti si samo čuda. Jesam mala moja boga, to ti kažem. Ja sam malo lika, nemam šta da lažem. Sve da kvarim. Ej, mala moja, boga mi ti kažem. Nisam, nemaš mi, nemam šta da lažem.